Ja se zahvaljujem svima što ste došli. Ovo je naš 5. međunarodni sajam lekovitog bilja. Je uvek zadovoljstvo da dođemo ovde i da se u fantastičnoj organizaciji grupe ljudi koje zajedno sa vama organizuju ovaj sajam ponovo družimo sa svim učesnicima. Da kažem da mi je veliko zadovoljstvo što smo ove godine uključeni u ovakvu jednu organizaciju i mislim da ovo može da bude jedna divna avantura za đake.